Propalo otvaranje humanitarnih koridora u živom štitu i 5000 stranaca. Kraća radna nedelja u Srbiji, utopija ili nova realnost. Dramatične Vučićeve izjave stvorile paniku. Niko nije veći od Beograda, kao što niko nije veći od Srbije. Ove i ostale aktuelne teme iz medija komentariše reditelj Stevan Filipović. Stevane, dobro jutro, dobrodošli u Probudi se. Ajde da počnemo temama vezanim za izbore. U prekjuče je objavljeno da ste vi jedan od članova tima okupljenih oko Zdravka Ponoša. Vi ćete biti zaduženi za ljudske i manjinske resurse i kulturu. Kakvi su vam planovi? Ljudsko-manjinska prava. Ljudsko-manjinska prava, pardon, da. Pa da, mislim, ljudima to neobično bilo je, pošto sam kao podržao koaliciju Moramo na lokalu i potpisao za njih i onda sam odlučio da podržim Zdravka Ponoša, to sam javno i rekao tada. I mislim da tu postoji neka zabuna, da svi moramo da glasamo isto na svim nivoima izbora, a zapravo mislim da je poenta negde upravo u tom pluralizmu i jačanju nekakve buduće demokratije, ako uopšte dođe do pobede na izborima, što bi bila velika stvar. A onda šta je sledeći korak? Da moramo da nekako naučimo da komuniciramo ako dođe do te neke šarolike koalicije. I meni u stvari se jako svidao taj poziv koji sam dobio od Zdravka Ponoša posle onog njegovog gostovanja u Utisku nedelje, gde je rekao mnoge stvari sa kojima se apsolutno ne slažem. I on je rekao da prati moj rad i da želi da čuje neko moje mišljenje. Onda smo se sastali, pričali o tome i nekako mislim da neke teme treba odvojiti od politike. Dakle, ljudska prava, poput, ne znam to, sad gej brakova ili usvajanje dece i tako dalje, su ljudska prava. Dakle, to su priče koje nemaju veze sa, i ne bi trebalo da imaju veze sa nekom politizacijom na dnevnom ili bilo kakvom drugom nivou. I onda je to bila neka perspektiva gde sam mogao da ponudim i nešto iz ličnog iskustva i nešto iz korpusa iskustava koje sam stekao baveći se tim temama kroz filmove koje sam radio. I takođe kultura je jedna od oblasti gde možemo da razgovaramo. Tako da poenta cele te, to ljudi kažu tim, pa sad zamišljaju, mi sedimo u nekoj sobi pa dogovaramo neku strategiju. Ne, to je skup pojedinaca koji žele da volontiraju u nekoj budućnosti koja je i dalje u domenu spekulativne fantastike. Dakle, ako se pobedi na izborima, ja sam osoba s kojom će on eventualno da razgovara pre nego što formira neko mišljenje, iznese neki stav i to je domet mog angažovanja u tom smislu. I mislim da je ta vrsta istupa generala Ponoša da želi da razgovara s ljudima koji imaju stvarno drugačije mišljenje, koji su na drugoj strani političkog spektra po mnogim pitanjima. Mislim da je to zdravo shvatanje funkcije predsednika i da je to ono što nam je u stvari neophodno. Kao evo, imamo i u koaliciji Moramo Biljanu Stojković, koja je dobar kandidatkinja i gde se slažem verovatno s njom na 100 ili 99% tema. Međutim, gde je tu izazov? Kako to može da menja nešto što bi bila šira slika države u kojoj živimo, gde nisu svi istog mišljenja, je li tako? Naravno, da. Kad ste već pomenuli kulturu, Ponoševom timu su i Srđan Dragović i Siniša Kovačević. Da li planirate neku saradnju s njima? Prosto kakva vam je komunikacija? Pa ne znam, sa Srđanom Dragovićem imam komunikaciju već dugi niz godina. Sa Sinišom Kovačevićem nešto ne bih ni voleo da imam, ali možda je to prilike za tu razmenu mišljenja i tako dalje. A to i jeste poenta, pretpostavljam, to što šarenijeg nekakvog tima, gde koji bi pokrio, svako od nas predstavlja nekakve različite delove države u kojoj živimo. I ako ne možemo sednemo za sto na kraju većina nas da nekako razgovaramo o temama koje nas tište ili da pokušamo da uredimo neki domen, neku oblast, mislim da onda nema ništa od toga. Tako da taj drugačiji pristup, ljudski pristup u stvari, celoj stvari Zdravka Ponoša, ono što je meni bilo interesantno i koji je razlog zašto sam ja lično odlučio da prihvatim. Da pristupite timu. Predizborna kampanja je u jeku, međutim, nekako se nje skreće pažnju dešavanja u Ukrajini. Koliko mislite da će se ona odraziti na izbore kod nas? E, to je zeznuto malo medijski kako se tretira. Često se kaže, ne znam, dešavanja u Ukrajini ili rat u Ukrajini. Meni se čini, moje mišljenje je da je to invazija jednog poluludog diktatora na jednu suverenu zemlju koja može da ima poprilično loše posledice i vidimo sad da razmišljamo dosta negativno o nekakvom budućnosti. Ta budućnost odjednom izgleda vrlo nesigurno. To je teren koji će pokušati da zloupotrebe političari koji svoje karijere grade na haosu i nestabilnosti poput Aleksandra Vučića i on je već počeo to da radi. I ne treba mu dozvoliti da preuzme taj narativ i da na tome dobije nekakve političke poene, što je već
uveliko shvatio da može da bude plodno tle za skupljanje tih poena. Da, a kako biste ocenili dosadašnji tok kampanje? Mi imamo priliku da vidimo da je vladajuća stranka i dalje najzastupljenija u medijima. Pa to nisu mediji, kako da kažem. Mi ne živimo u demokratiji. Mislim da je poenta ovih izbora da vratimo demokratiju u Srbiju i da se recimo stanje u medijima sredi. Dakle, to su neka glasila poluprivatna vladajuće firme koja kontroliše Srbiju trenutno. I to onda teško možemo sad da kažemo jao, nema opozicije. Pa da, naravno da nema. Nema od 2012. kad su bivši radikali preuzeli vlast. Tako da stanje je katastrofalno. Izborima možemo da promenimo to stanje. A dotle su nam na raspolaganju od društvenih mreža preko evo par nezavisnih televizija i medija, nedeljnika. Dakle, jako mali broj sredstava kojima može da se dođe do ciljnih grupa i da se priča o nekakvoj kampanji. Tako da ta kampanja mora sada da se prilagodi novo nastaloj situaciji. Ne možemo se ponašamo da živimo kao da živimo u nekoj normalnoj državi i sad kao RTS će podjednako da zastupa i vlast i opoziciju. Dakle, treba računati sa tim jer je to stanje u kome smo već dosta dugo. Da. Dalje da se okrenemo malo i na pisanje današnjih medija. Politika kaže na naslovnoj strani propalo otvaranje humanitarnih koridora. Prosto sve oči javnosti su posljednjih dana uprte u Ukrajinu. Evo, malo smo prokomentarisali, ali ide da produbimo temu. Kako biste, prema vašem mišljenju, kako biste analizirali sva te dešavanja i gdje vidite u kom smeru da se ona kreću dalje? Evo, vidimo da su i ovi humanitarni koridori propali. Politika je nekako za mene kao, znate kako ima ovi hardcore pornići i softcore pornići. Pa hardcore je Informer i ovi ostali Vučićevi najgori, ti najvulgarniji tabloidi, a politika je isto to samo uvijeno nekim drugim rečima. Tako da, eto, tu vidimo opet neko katastrofiziranje, nekakvo najave, neke potpuno haosa, nestabilnosti i tako dalje, iz dana u dan. I to je ta njihova politika koju sprovode, jel, taj režim preko medija. Ja ne bih volio da dajem neke tu prognoze. Ono čemu se nadam, mislim da treba ceo svet da se ujedini. Mislim da svet jeste ujedinjen na neki način, samo mnogi u Srbiji to ne vide, ne mogu da empatišu sa narodom koji doživljava ono što je Srbija doživjela. Mada je glupo povlačiti paralele, naravno nije ista situacija, ali eto, ako hoćemo da imamo empatiju, valjda možemo da imamo empatiju s nekim koji je bombardovan. Da. Ako smo prošli kroz to. Da. A širom svijetu se održavaju protesti, podrške Ukrajini, čak podrške u Rusiji, takav jedan je bio održan i kod nas. Za danas je opet najavljen protest podrške Ukrajini. Prosto, kako ocenjujete reakciju naših ljudi i da li ste očekivali onoliko veliki broj ljudi koji su izašli na protest podrške Rusiji? Pa ja ne znam koliko ljudi tu prima platu od Rusije da radi te stvari. Ne znam za druge zemlje u svetu gde se dešavaju protesti podrške Rusiji. Podrške čemu? Podrške invaziji. Podrške ubijanju civila, rušenju zgrada i tako dalje. Mislim, propaganda je jaka sa svih strana i teško je doći do istine, ali ipak možemo nekako da formiramo neku sliku uz malo razmišljanja i malo istraživanja. Tako da taj broj ljudi ne znam koliko je realan. S druge strane, ovde imamo taj aspekt rusofilije, gotovo, ajde rekao bih, histerične, nekakve dogmatske, gde od 48. Smo imali ljude koji nekako više bi poginuli za Rusiju i ruske interese nego za sobstvenu državu. E sad ne znam kako to možemo da nazovemo. Da. A da li vas možda plaši izjava ruskog predsjednika Vladimira Putina da će svaku zemlju koja bi eventualno uvela zabranu leta u vazdušnom prostoru iznad Ukrajine smatrati kao učesnicom u ratu? Da li mislite da iza tih izjava stoji možda neka poruka veća? Ja više ne znam šta se njemu dešava u glavi i šta je cilj svega ovoga. Dakle, na svaku pomen sankcija on priča o nuklearnim bombama. Tako da mislim da je to jedna ozbiljna opasnost po neki svetski mir koja treba nekako da bude zaustavljena. A može da bude zaustavljena jedino jako pametnim pristupom celog sveta i nekakvim, ali unisonim odgovorom na to što se desilo, što je stvarno presedan. Dakle, to nije, odavno se nije u Evropi desilo tako nešto što se sad dešava, ta vrsta agresije i invazije na jednu nezavisnu državu. Da, evo, vidimo pisanje i novosti. Oni na naslovnoj strani pišu ukrajinski neonacisti hoće rat u Živom štitu i 5000 stranaca. Oni su izvukli kao jedno od najbitnijih vesti da su bataljoni Azov i Ajdar zaustavili
humanitarni koridor. Prosto, kako ovo komentarišete? Pa ne, mislim, novosti je stvarno sramota komentarišete. To je neka treća kategorija pornografije za koju ne znam kako bih etiketirao za sada. Dakle, oni zvuče drastičnije i radikalnije od ruskih državnih medija. Dakle, u samoj Rusiji imamo ogromne antiratne proteste gde su ljudi prebijani, hapšeni, uhapsili su neku baku od 100 godina koja je preživela opsadu Lenjingrada, koja bi demonstrirala protiv rata, a za to vreme u Srbiji, koja još uvek nije Rusija, imamo medije koji, kažem, eto, Russia Today ili Sputnik bi se postideli takvih naslova. Posebno ta priča o nekakvim neonacistima u Ukrajini je licemerna i cinična. Da. Iz raznih zemalja su stigli plaćenici u Ukrajinu. Čak Rusija tvrdi da ima i naših koji su tamo, koji ratuju za njih. Prosto, kako komentarišete te najave, mi znamo da je čak i predsjednik Srbije rekao da će svi oni biti krivično gonjeni. Pa svaki rat otvara tu vrstu prljavštine i otvara prostor za nekakve profitere koji hoće zapravo da iskoriste tu situaciju. Da li politički, da li tako bukvalno. I zato mislim da je zaustavljanje rata prioritet, ali svetski prioritet. I sad ne znam kako mi možemo da doprinesemo ovo mala jedna zemlja koja ima ozbiljne sobstvene probleme, ali hajde da se potrudimo koliko možemo, makar u ovim razgovorima koje imamo u javnosti, da spuštamo tenzije i da stvari s druge strane nazovemo svojim imenom. Dakle, da to nije nekakav sad sukob, eto tako, neke dve zemlje se posvađale pa odlučile da ratuju, nego je u pitanju invazija, osvajački rat u 2022. Da, koliko smatrate da su Ukrajinci kolateralna šteta u ratu Istoka i Zapada u ovoj varijanti? Ne znam da li je rat Istoka i Zapada ili to što sam rekao Putinovo-svajački nekakav rat. Dakle, postoje tenzije između Istoka i Zapada koje bi svakako mogle da se rešavaju drugima. Drugo, to postavljanje na istu razinu nečega što je jedno zatvoreno, nedemokratsko, propalo društvo, propala država kao što je Rusija, gde, ne znam, par stotina ljudi drži neke milijarde, a 99% ljudi živi katastrofalno, u istu ravan sa nečim što bismo mogli da nazovemo zapadnim svetom, koji ima jako različite države, dakle od Švedske pa do ne znam, nekih manje uspešnih modela države poput Sjedinjenih Američkih Država, to meni nije logično. Dakle, to nije isto, to nije kontrateža, sad kao imamo s jedne strane ove, s druge strane one. Ne, imamo dakle jednu vrlo specifičnu političku pojavu, što je to današnja Putinova Rusija, koja ne predstavlja ni sve Ruse i uglavnom je na štetu većine stanovnika te države, a s druge strane imamo veoma heterogenu nekakvu koaliciju ili skup nekih država gde imamo puno različitih modela, ali u kojima principijelno vlada neka vrsta demokratije. Dakle, čak i u najproblematičnijoj od tih zemalja u tom smislu Sjedinjenim Američkim Državama koje su vodile sobstvene nekakve razaračke i osvajačke ratove i unesrećile milione država ili ljudi, nisu milioni država sigurno, ali jesu milioni stanovnika tih država širom sveta, ipak možemo da pričamo da postoji nekakva nezavisna štampa, nekakva opozicija, neki pluralizam mišljenja, neka mogućnost da se jedna politika pobedi na izborima i da se skloni neki Trump ili da se skloni neki Clinton i tako dalje i tako dalje. Ovde imamo jedno potpuno drugačije društvo. Jedno društvo sličnije privatnoj firmi, o čemu je dobro pisao onaj mađarski sociolog Balint Mađar kad je pričao o tim mafijaškim državama. I on je tu, nažalost, svrstao i Srbiju, Putinovu Rusiju, Orbanovu Mađarsku i to je taj Erdoganovu Tursku, to je taj korpus država koja više liči na te privatne firme ili mafijaške organizacije nego na ono što bi bila država u nekom klasičnom smislu. Da. Dobro, mi smo imali prethodnih dana prilike da vidimo nezapamćene redove. Nisu možda nezapamćeni, ali ogromni redovi na pumpama, prazne rafove u prodavnicama i danas se bavi temom da dramatične Vučićeve izjave stvaraju paniku. Prosto, da li mislite da, kako biste ocenili njegove izjave, koliko mislite da su one upravo bile okidač da ljudi pohrle na pumpe i u prodavnici? Pa to je naravno. On je, od kad je došao na vlast, isključivo funkcioniše po tom principu stvaranja neke panike. Neko je napisao duhovito, kaže, eto sad imamo i redove za namirnice, nestašice benzina, ovi bivši radikali se sad verovatno osjećaju konačno na svom terenu. A onda prođem Slavijom i vidim billboard Vojislava Šešelja i kako čovjek onda ne može da se iznervira na licemerje nekakvog, ne znam, Twittera koji kritikuje i nalazi mane svakom kandidatu, kandidatkinji opozicije, a imate Šešelja, bre, na billboardu, na Slaviji.
Pa mislim, stvarno, ok, dobro, je li vam to u redu onda, ako su, ne znam, nalaze ovaj ili onaj problem šta je rekao ili šta je rekla bilo koji od kandidata opozicije. Tako da mislim da tu ljudi malo stvarno treba da se saberu i da se probude da su ovi izbori u aprilu jedna od poslednjih šansi da se nešto uradi u ovoj državi i da više kako dalje napredamo ka nečemu što nije demokratija, što je privatna firma, što je autokratski režim, neće više biti prilike da se popravi situacija. I tu mi je ono glavna ideja nekako i poruka celoj opoziciji, ajde sad da spustimo svi lopte, da nema više međusobnog napadanja, da je taj cilj mnogo važniji od vaših pojedinačnih političkih interesa, a cilj je oslobađanje Srbije. Pa posle se delite na leve, desne, ovakve, onakve i onda može se priča o nekakvim političkim razlikama i tako dalje, drugačijim pristupima, rešenjima. Ali ovo je primarni sad cilj koji je veći od svih nas pojedinačno. Predsednik Srbije opet poslednjih dana ističe kako nećemo biti gladni, nećemo biti žedni, kako se nećemo smrzavati, kako su robne rezerve na dovoljnim zalihama. Kako biste ocenili te njegove izjave? Da li se tu krije neka sakrivena poruka ili ne? E, pa to je zanimljivo kako ovi njegovi glasači reaguju za to. Dakle, oni će da glasuju možda za njega, ali ne veruju mu. On kad to kaže, pogotovo tim teatralnim nastupom onog lošeg statiste, on u stvari izazove kontrareakciju. Oni odu i onda krenu da prave te redove i da kupuju stvari. Dakle, oni njemu ne veruju. Oni znaju da čitaju, čak i ti njegovi glasači znaju da čitaju između redova i znaju šta bi to trebalo da znači. Sad, da li su dobro pročitali, da li su naseli na foru, da li je to sve vreme bio njegov cilj, mislim da te igre treba upravo da zaustavimo na izborima i da nemamo više političku scenu gde se na taj način komunicira. To nije normalan način komuniciranja sa građanima. Da ne pričamo o tome šta znači ljudima danas predsednik. To je zloupotreba predsedničke funkcije, to nije pozicija predsednika, taj apsolutni gospodar i vlasnik nekakve države. Dakle, pozicija predsednika je jasno definisana Ustavom i mislim da treba da se vratimo, da se resetujemo na ta sistemska podešavanja. Da. U listu Nova, u velikom intervju koje je dao za ovaj list, Milan Stoprotić je rekao da niko nije veći od Beograda, kao što niko nije veći od Srbije. Naveo je da Vladeta Janković može da oporavi Beograd, ali je istakao da će se ova vlast skidati kukom i motikom. Prosto, da li se slažete sa njim i... Pa bit će čupavo. Mislim, videli smo već na prethodnim izborima i ovim izborima i koji nisu legitimni bili, koji su većina opozicije bojkotovala i tako dalje, da se oni ne prezaju ni od čega. Videli smo u Šapcu kako to izgleda kad pošalju nasilnike da tuku narod i tako dalje na ovim ekološkim demonstracijama. Ja mislim da bi najbolje bilo i zato sam i odlučio da nekako podelim tu podršku, da se u stvari napravi neka heterogena skupina i da neka što različitija opozicija u koaliciji dođe na vlast. E onda imamo neku simulaciju demokratije. I sad glupo je uvek uzimati za primjer i pogrešno neke druge države. Ali vidimo u Crnoj Gori sa svim problemima, ipak imamo neki balans koji možda čini jedna mala partija predstavnica, ne znam, gde ovaj čovjek koji je Albanac, Dritan Bazović, je neki tas na vagi. Ali to je i dalje možda problematična, duboko demokratije. Možda je jedan ekstrem ili drugi ekstrem koji mogu da nastanu iz toga nisu okej. Ali za sad, dok ima tog balansiranja i dok ima neke ravnoteže, to je ipak funkcionalna demokratija. Za razliku od onoga što mi imamo ovde, što će se možda stvarno skidati kukom i motikom, nadam se da ne. Nadam se da će moći da se kruni polako nekakvim izborima, kao nekakvim postepenim osvajanjem teritorije. U krajnjoj liniji Erdogan je izgubio Istanbul. Mislim da je to lepa vest bila tada. Da. Stevane, ja vam se jako zahvaljujem što ste se ovog jutra probudili sa nama, što smo prelistali štampu i najbitnije vesti, pa se vidimo nekom drugom prilikom. I nekim veselijim povodom. Stevan Filipović je prelistavao štampu sa nama.